samo Boga, bre. Slušaj me sada, ti ideš do hotela, da li znaš neko ko mi je ukrao Coca-Cola? Ko je išao do hotela, si ga videla? Ja ti nisam uzela sigurno, nemam Coca-Cola, evo možeš da vidiš ako... Nevino ti i Miće dolazite tamo. Ne, veruj mi, nisam ti uzela... Niti bi ti uzela, mislim, znaš, ne znam, ja se tebi rekao to, ali ne mogu da verujem da neko može da uzme. Ti kapiraš neke stvari, to zaista. Ja bi te pitala da mi daš našu. Nisi ikog videla tamo? Ne. E, ajde.